čoveče, kako je lepa! Pogledaj kako je divna! Opa, bato, prava stvar! Zvaćemo je kraljica Mini! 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 Zdravo! Šta to nosiš? Zatvori oči, imam iznenađenje! Miki! O, Mini, draga, molim te, nemoj više... Pročitaj, naglas! Ja te volim. A pročitaj ovo! Poljubi me. Zatvori oči, imam iznenađenje! O, čoveče, zar nije super? Zašto? O, Pa to je super ideja! ma nije valjda. Da li uzimate ovu ženu za svoju venčanu suprugu?